Ne može kad su tri utakmice nedeljno biti priča nekom ozbiljnom radu, baš što se intenziteta zato tiče. Kaš. Eto, više neka priprema kroz i oporavak, odnosno i od naporne utakmice, od puta i priprema kroz neke stvari taktičke i normalno neka analiza i protivnika i onoga što smo mi napravili protiv Sinđelića, što smo mogli napravimo bolje i eto to, onda kad je takav ritam, to se svodi na to. Dobro, ovaj bod koliko je dobar, s jedne strane domaći su vodili, sa druge strane bar oni koji su gledali kažu da je Radnički bio daleko bolji, to kaže i statistika. Pa u kojoj meri je snaga, energija i jučerašnja utakmica pred nedelju? Šta izvlačimo iz tog meča? Iz ovog prethodnog? Aha. A pre svega moramo da izvučemo pouku i ono što sam ja imao utisak, što sam i rekao igračima poluvremenu, da očigledno nismo bili spremni da dobijemo tamo utakmicu, odnosno nismo bili mentalno spremni i kao da nismo verovali da to možemo, a kako se odvijala utakmica, mislim da smo imali dobru šansu da to napravimo, ali ono što sam rekao i post samo završetku utakmice, mi jednostavno juče kao gore nismo ništa nalazili, nismo nalazili rešenja dobra, nismo imali individualni kvalitet, nismo imali igrača koji može napraviti višak jedan na jedan, da ne kažem nešto više od toga, i dosta se toga svodilo na naš posjed, dosta se tu tražilo nekih prostora, tražilo rešenja, ali kad se donese lopta gore nismo bili konkretni i pravi, a primili smo gol vrlo, vrlo lako i jeftino, i onda posle toga, kako odmiče utakmica, naravno dolazi malo i do nervoze, dolazi do manjka vremena, dolazi do toga da protivnik proba da na sve načine sačuva to vodstvo, i kad se sve podvuče i kad se sve pogleda, taj bod je tu. A opet mi je neko nezadovoljstvo, mislim da smo stvarno mogli da smo bili sa malo više energije i malo drugačije da uzmemo i tri. Ovo trenutak utakmice malo pre jeste u pitanju protivnik koji još uvek nije spreman, mada mu prvenstvo počinje. Rekao bih da otvara neka vrata za još neke fudbalere i povećava taj roster, tu ponudu za prvi tim. Ova dva momka iz Gane i Kameruna, onda tu nekoliko, da tako kažem, domaćih igrača, ovaj momak iz Španije, ne znam, to sve neki detalji koji možda kad se slože jednog dana mogu da budu u funkciji igre. Svi oni su tu da bi u nekom određenom momentu našli sebe i dobili neki prostor. Sad ono što znamo konkretno za ova dva momka, da su da su stigli bukvalno pre neki dan, 4-5 dana, usu malo duže, da su se neki ovde naši igrači kasnije priključivali, da su neki imali probleme neke druge vrste, tako da ono što znamo jeste da 17-18 igrača, bar je neka moja procena, koji svakog momenta mogu da odgovore tim zahtevima, moraju biti tu. E sad, da. Ko će to da iskoristi, u kojoj meri, da li će to da bude, da li će bude zdrav, tu će biti kartona, bit će povreda, bit će neke stvari. Tako da, ako budu razmišljali kao danas... Širi se danas, izbor, to sam mislim. Pa jeste, to je suština, ali kroz trening i kroz ovo danas što su odigrali su ga dosta korektno, bar u tom delu pristupa obavezama i pristupa utakmici, iako je bila trening utakmica, onda oni sami sebe negde nameću za nešto ozbiljnije i za one prave i prvenstvene utakmice, ali ako radiš dobro u kontinuitetu i kad dobiješ šansu, onda nje možeš iskoristiti. Ako se radi drugačije, razmišlja drugačije, onda i kad dobiješ priliku, onda to obično ne bude to. Ovo juče, osim tog boda koji je osvojen, još jedan detalj koji je dobar, to je da ste izašli iz meča bez povreda i pretpostavljam da imaš kompletnu ekipu za nedelju. Da, kako sad stvari stoje, da, i eto samo da to bude sutra i preksutra tako kroz treninga, kažem, zbog intenziteta i nekih detalja na treningu, siguran sam da će biti svi zdravi, i evo iz danas su ovog izašli zdravi, tako da je to dobra situacija za nas, samo da potraje, to je najvažnije. Zlatibor svrstava između ekipe koje su, da tako kažem, očekuje se budu u gornjem delu tabele. Metalac je prošao kako je prošao, kako vidiš ovaj meč u nedelju? Ma svaki je težak i zahtjeva, nema tu priče, ova je liga, kao što vidimo i sad i po ovome kako se ušlo. Jako i ravnopravno. Ravnopravno, da, sad se eto pojavi Kabel koji recimo dođe do upadne u ligu pa napravi dve pobjede. I napravi, kao Zlatibor recimo, prošle godine. Kao Zlatibor prilike prošle godine, Zlatibor je prošle godine bio... Igraju play-off, igraju se. Da. Play-off za ulazak i bio je najprijatnije iznenađenje. Sad neki start koji imaju, imaju pobedu sad kod kuće protiv Zemuna, za mene možda malo iznenađujuću,
ali su utakmicu dobili. Ima i dosta izmena u odnosu na prošlu godinu. I nepredvidiva ekipa kao i sve, znači ne može se ovdje kad se pogledaju ti rezultati i kad se pogleda da su možda Kragujevac i Metalac po svim nekim pričama bili najzbiljniji, a oni su krenuli kako su krenuli. Ne bi se usudio da prognoziram, samo ono što znamo, moramo napraviti pristup kao što smo ga imali prošli vikend ovdje i pored toga opet mora mnogo stvari da se poklopi da se utakmice dobije, jer su ekipe dosta izjednačene, zahtevno je. Kažem opet ono što se vraćamo se na početak treće utakmice za 8 dana i to će da donese i odnelo je dosta energije. E sad kako će oni da se ponašaju kako mi, opet verovatno naš je teren, moramo imati tu veću želju, veću energiju pokazati i sigurno momenat da ljudi putuju sa Zlatibora, dolaze ovdje sigurno da njih više opterećuje nego nas, ali teren je tu da pokaže u nedelju kako će biti i šta ćemo napraviti. Ranije je bilo bod na strani 2 kod kuće, sad je bod na strani 3 kod kuće. Kad bi nastavili tu dinamiku, bilo bi dobro. Bilo bi sjajno da kad bi završili ovaj ciklus sa ta 3 boda, ali daleko od toga da će biti tako jako, jako, jako komplikovano. Moramo biti strpljivi, moramo biti strpljivi, moramo biti da samo znamo što želimo napravimo i da probamo da napravimo to najbolje. Ali uvek kad se osvoji bod ili 3, to je negde pozitivno i plus i dodaje se i tako treba razmišljati, jer sad treba normalno uložiti sav mogući napor u ovom momentu da se utakmica dobije, jer bi onda bi već mogli da kažemo da imamo jako korektan ili vrlo dobar neki start same sezone.